A mi sada idemo na jednu zanimljivu priču iz Dečijeg kulturnog centra. Oni su hteli nešto sasvim drugo, naziv je predstave na kojoj su radili vredni mladi ljudi Dečijeg kulturnog centra Novog Sada, a premijera će biti održana večeras u kulturnom centru Novog Sada. Upravo tamo smestio se i nalazi se i naš Dragan Krstić, pa ga pitamo evo ovim putem, Dragane, koja je tema predstave i evo da nam otkriješ da li je sve pripremljeno. Udobno se smestio da prati predstavu. Čekaće do večeras, ali Dragane, slušamo te. Da, evo, ja sam već rezervisao mesto za premijeru, evo u prvom redu na sredini, taman da vidim sve. Ali sve detalje o predstavi čućemo od glumice i od rediteljke predstave. Prvo razgovaramo sa rediteljkom, Severina Prostra Miletić. Dobro jutro, hvala što govorite za jutro. Dobro jutro. Evo, približava se pola osam uveče, svi smo napeti prilično, probe su bile vrlo naporne ovih dana. Međutim, evo, mislim da smo napravili jednu dobru stvar koju će, hajde da tako kažem, imati prilike da vidi Novosadska i omladina, a i bome deca. Vezana je za nasilje koje je sveopšti problem, zapravo vršnjačko nasilje, bavi se tom temom i on je zapravo deo realizacije lokalnog akcionog plana za mlade koji je vezan za bezbednost mladih. Mlada ekipa, puna energije, donela je zaista nešto što čini mi se nismo davno videli i mislim da vredi doći pogledati predstavu. Sigurno da vredi večeras u Kulturnom centru Novog Sada u pola osam. Tema vršnjačko nasilje, osetljiva, ali i tekako važna za naše društvo, je li tako? Pa, veoma je važna i mislim da je to otkrivanje pojavnih oblika nasilja i uzroke zapravo. Ono što po pozorište može da donese jeste ta energija i jeste promišljanje o svemu tome. Pa će vam nešto više o tome reći i glumica koja je učestvovala u celom procesu, jel, da kažemo od prvog dana, od prve radionice, od prve rasprave, od prve ideje, pa evo do finala. Kad ste vi tako lepo najavili, onda ću ja da se okrenem na desnu stranu svoju. Sara, poznam se nama, dobro jutro. Dobro jutro. Vi ste učestvovali u kreiranju, odnosno u stvaranju ove predstave kao glumica sa velikom ekipom. Kako je izgledalo stvarati ovo delo? Pa mi smo, da bi se bolje upoznali sa tom temom, istraživali novinske članke i izveštaje o nasilju koje se dešava i koje je zapravo svakodnevno. I ovom predstavom smo mi hteli da osvestimo ljude da se to nasilje zapravo stvarno dešava i koliko je učestalo. I zato smo mnogo radili na tome i bilo je teško zato što smo shvatili da se to dešava oko nas. Misija umetnika jeste na neki način da prikažu društvo oko nas i da pošalju poruku. Da li će biti tako neke poruke koje će zamisliti gledaoce da promene možda svet oko sebe nakon gledanja ove predstave? Pa svakako da. Kada publika izađe iz ove sale, trebalo bi da postavi sebi pitanje i da se zamisli koliko se u njegovom okruženju zapravo to dešava i da možda može da utiče na to. Zato što mi u ovoj predstavi govorimo i o tom nekom ćutanju i o tome da se to dešava oko nas, a da mi toga nismo svesni. Da. A u suštini svako od nas može da promeni makar taj delić oko sebe. Naravno. A možemo sad i malo o procesu nastajanja predstave. Mlada ekipa i sigurno bez obzira na temu, sigurno bilo lepo raditi i stvarati ovo. Pa da, naravno da jeste. Mi smo... složni. Pa da, složni smo, samo što nam je bilo ipak teško malo da radimo zato što smo se suočavali sa nekim pravim događajima, ali... složni smo bili i uspeli smo da napravimo. Da, dobro.
Dobro, hvala. Eto, još jedno možemo da pozovemo gledaoce. Odnosno, večeras u pola osam, ovo će biti još nekih emitovanja, prikazivanja u nastavku. Pa evo, moram da se zahvalim Kulturnom centru koji nam je izašao u susret i mi zapravo ova predstava je nastala u Kulturnom centru. Nadamo se da ćemo tokom januara dobiti priliku da igramo još. Mislimo da je izuzetno važno da to vidi što veći broj i dece i omladine. Upravo ono što je rekla Sara, da se na taj način, da kažemo, problem iznese na videlo, rekla je da ćutanje na neki način znači odobravanje i da ono što jeste problem sa kojim smo se suočavali, da zapravo i svi izveštaji koji UNICEF i ostali koji su donosili, jeste da se ništa ne dešava po pitanju rešavanja tih problema. E, pa možda ćemo mi moći da na neki način, ukazujući na te probleme, mobilišemo nekakve snage mlade koje će na to da reaguju. Ima li šanse da se ova predstava prikaže možda i u drugim gradovima? Pa sad ćemo videti prvo da je utvrdimo u Novom Sadu, da je vidi novosadska publika, pa ćemo krenuti dalje, vidjet ćemo. I mi ćemo biti tu da vas ispratimo, da vam damo punu podršku. Hvala vam što ste govorile za jutarnji program. Eto, večeras, Kulturni centar Novog Sada, Katolička porta. Znate svi, naravno, gde se nalazi ova institucija. U 7.30, 19.30, premijera predstave. A šta će biti dalje, naravno, RTV će to ispratiti. Studio. Hvala ti, Dragane, najlepše. Mi ćemo eto i pozvati naše gledaoce na tu predstavu. Svakako, eto, pola osam večeras, da imaju negde u glavi, ukoliko nešto nisu isplanirali za uveče, što da ne, eto, lepa priča mladih ljudi. Dakle, oni su hteli nešto sasvim drugo, realizacija Dečijeg kulturnog centra Novog Sada.